Antidepresiv. Da, da, 011-3089-3, ajmo, Lule. E, samo vam javim da smo se pomirili, da me sad zvala, vrat. Divno, posvećat ćete se za 15 minuta opet, ne brini. Polako, Lule. Kaže, halo, ja rekao, halo. I tako, ono, pričamo, znaš, ona kaže, slušaj, evo me na TDI-u sada. Ja rekao, a, stvarno, ono, kao, slušaj, znaš, mislim da nisi treba to da pričaš, ali... Ti mi nedostaješ, ne želim da se svađamo tamo vamo, a lep. Ja sve hladno onako, znaš, ono kao... Šmekere. Nemoj da zaboraviš da smo ti mi pomogli. Pope, se osjećaš sad malo ono kao Katarina Šišmanović, kao da. Sve za ljubav. Da, da. E, a jeste, pomogli ste mi, hvala. Eto, nema na čemu. Sljedeći put ćemo mi da dođemo da je zovemo. Nema na čemu. Naravno, naravno. E, a znate šta bi bilo još bolje? Ne šta? Da me nekad ubacite u kontra kviz, da se javim, pošto... Sutra! To je četvrtkom, samo sutra. Znam, ali već godinu dana zovem, imam jedan vid da ispričam, ali... Ispričat ćeš sutra. 10 do 4. Idi ti da se vidiš sa devojkom, ona se i posuđala s tobom da biste se pomirili, jer se ta dese neke divne stvari. I sad pokaži ko si, šta si, halo. Jeste, halo. Antidepresiv.